ušli smo da izaberemo kombinaciju za malu maturu. Po meni bi idealna bila haljina poput ove. Mladalačka je, svakako primerena devojčicama koje upravo završavaju osmi razred. Napred je kraće, ima pozadi ovaj štosni deo i gola leđa. I upravo ovako haljinu bi idealno bilo da ukombinujete uz patike. One su jako popularne sada, bele, jednostavnog modela. I isto tako uz kožnu jaknu, Texas jaknu ili neku bomber jaknu koja je izuzetno popularna ove sezone.